Ajde, Sara. Opa, eno tamo imate šoljice. Mogu ja? A? Snimamo, vidi, snima se sve. Ti Malinković. Sve se snima, gle. Ajde. Ajde kupi tamo pa da tebe snimim, ha? Ne. Gdje? Pa, a? Ajde. Polako sam. Vidi. Ti znaš da slikaš, ti mene slikaš, ja? Pa to samo te Stavi ovdje kod Marinkovića. Marinkoviću. Ajde skupljate i gledajte. Jel hoćete vi da spavate ovdje, a? Jel može? Što je Marinković dobar, on će sve da On pa nego šta, on Ajde, je... Sara, pomozi mu. Evo ja ću, on Sara će da mi pomaže. Staro, ajde ti mi dodaj ove flašice, a ja ću da spavati. Ajde. Ajde, sad nešto mi. Ajde, automobile dolu u garažu. Ajde. Ajde. Znaš ko da znaš. Evo, Sara, vidi kako se ti meni. I ove automobile u garažu i sve to da složimo. Jel važi? Evo. Ja te slikam. Super! Bravo, Anika. Super! Eto i to ide u kuhinju, to ide ovde. Anči, ajde pomozi ljubavi. Ajde, polako da neko ne padne. Staro ovde. Ajde, evo sad vidiš da koliko mi ja malo pomozi. Ajde. Ajde. A, divan je. Ima i bebicu. Vidi bebicu ima. Stavi ga tamo da spava. Bebu. Hoću. A niko